Završena je setva ozimih strnih žita na teritoriji okruga. Vremenski uslovi pogodovali su poljoprivrednicima za obavljanje ovog posla. Najviše je zasejano kao i svake godine, kao i unazad puno godina, tradicija neka, ozima pšenica i ozim ječ. Za sada smo imali jako povoljne uslove što se tiče ozimih strnih žita i te setve. Očekujemo i najpovoljnije bi bilo i najlogičnije da sad u decembru, januaru nekako nas obraduje snežni pokrivač i prekrije ta polja, to jest izniklu pšenicu, jer je najbolji snežni pokrivač za pšenicu u toku zime, štiti je od izmrzavanja i prosto tere da miruje da bi na proleće krenula svoju vegetativnu fazu i nastavila svoj dalji razvitak. U poslednjih desetak godina tokom zimske setve povećavaju se i zasadi tritikaleja, kaže Gavrilovićeva. Poljoprivredna gazdinstva seju tritikale u zimskoj toj setvi, jer je otporan na niske temperature i podnosi tu nešto kasnije, to jest setvu van optimalnog roka, a i dobar je za ishranu životinja. Malo je parcela na kojima nije završen ovaj posao. Vreme pogoduje i pripremi zemljišta za prolećnu setvu. Poljoprivredni proizvođači se trude da svoje parcele, znači, obrade, to jest duboku uzoru, da bi pripremili za tu prolećnu setvu jarih kultura. I ovde vidimo i ova parcele koje nisu do sad uzorane, evo sad unazad ovih par dana ljudi žure da to završe, jer optimalni uslovi su dobri i imaju mogućnost da to završe. Pod strnim žitima u Pirotskom okrugu je oko 20.000 hektara, a pod ozimim strnim žitima oko 7.000 hektara zemljišta.